Pozdrav ljudi, Nikola Radin podcast, ko zna koji po redu, ali prvi u ovom novom izdanju, idemo iz Beograda i nadam se da ćete ispratiti i ovu priču, jer zapravo želja mi je da razgovaram sa zanimljivim ljudima, želja mi je da razgovaram sa ljudima iz raznoraznih domena, od sportista preko glumaca, književnika i filozofa, i to je koncept Nikola Radin podcasta. Moj današnji gost dolazi iz Novog Sada, njegovo ime je Dejan Ćirjaković, a verovatno ga znate kao standardnog člana postave Državni posao, gde glumi Boškića. Inače, za mene on je jedan lik koga bih opisao kao dobrog duha grada Novog Sada, zato što kad god ga sretnem u Novom Sadu, a najčešće se srećemo u Irish pubu Red Cow, uvek je nasmejan, uvek je dobro raspoložen, uvek je okružen divnim prijateljima, čini mi se da ih imaš jako puno, što imam, mnogo govori o tebi. Da. Sa kim se družiš u Novom Sadu? Kakvi su tvoji prijatelji? Kakav je tvoj život u Novom Sadu? Vidim da uživaš u tom gradu. Pa ne, ja bukvalno ne znam gde bi se uživo, ja ne bi se nigde ocelio u životu iz Novog Sada. Hiljadu puta ono kad te stisne onako kakva je sve situacija od 90-ih do sada, pomisliš ono, ali bi negde palio. I putovao sam dosta, bio sam svugde, ali nigde mi nije ko u Novom Sadu. Ne znam, tamo sve mi je namešteno, tamo su mi prijatelji. Ja ne znam, ja bi se osušio bez moje ekipe i bez moje rodbine i svih tu, jednostavno, tamo sam namešten, tako imam koš ispred zgrade, evo sad u 5:15 sam završio basket i kao, moram ljudi na voz, idem kod Radina. Znaš, sve sam nekako to tamo namestio i ono, stvarno imam sad ono i široku ekipu prijatelja, uvek sam imao. Ne znam, ja imam još drugare, mislim, taj neki kor društva mi je iz osnovne škole još. Da. I mi nikad nismo prestali, ne znam, nas četvorica, petorica, šestorica, to ne mogu ti objasniti. Znači, mi tako i moje društvo u Novom Sadu. Život ja ne znam da li znaš, ja sam 30 godina živao preko po raznoraznim nekim zemljama. Baza mi je bila uglavnom Beč, ali bilo je tu Brazila, Njujorka i svega i svačega. I onda je došao jedan dan kad sam sebi rekao, dosta, brate, idem kući. Znaš, ko ono u lepa sela, lepo gore, znaš, ono, kule, dosta je bilo, idem kući. Da. I tako sam se vratio, tako sam i otišao i već sam tada, pred kraj tog mog boravka u Beču, počeo se bavim podcastom, jer sam ga doživljavao kao jednu novu formu koja me podsjećala na radio koji mi je nedostajao. A znam da je tebi, da budeš radio voditelj, bila jedna od želja iz mladosti, jel tako? Zašto? Šta te privlači toj formi medija? Pa ne znam, nešto je, u jednom momentu i dok sam studirao i posle, ja sam se pod jedan navukao jako da slušam džez i navukao se da slušam tu klasiku 20. veka, ono, tu neku kao moderniju. I taj neki minimalizam, pa tu serijalnu muziku i tako. I onda meni to palo na pamet, u jednom momentu sam mislio, to bi ja jako volao, pošto to nisam nigde mogao da čujem. Mislim da bi bilo zanimljivo ljudima da im se približi tako nešto, ali da bude to veselo, da nisu obično, ne znam, od tih klasičnih formi i od te klasične muzike, nekako te plaše sa tim uvek, nešto je uvek to jako ozbiljan, onaj vojs koji nešto saopšti, Šubertova četvrta, znaš, odmah se osjećaš glupavo, kao što to ne znaš, znaš, sad si nešto, znaš, ja zato mislim da se ljudi plaši pozorišta, znaš. Da, ja nisam nigde čuo na svetu da se klasična muzika zove ozbiljno, seriozno. E, to je to. Znaš, ako možeš da nazoveš ozbiljna muzika Mozarta, na primjer. Da, i to je nešto uvek rezervisano za neku kao drugu ekipu koja nešto jako puno čita knjiga i sve razume. I baš mislim, nekako sam tada ja to razmišljao kao kako bi bilo dobro da naš bude jedan neozbiljan voditelj i znači da se ono dobro provode, da se čak i uključuju ljudi, a da puštamo tako neku, mislim, ta pogotovo muzika 20. veka, znači potpuno luda. I tu bi moglo da bude svašta i tu ima eksperimenata najluđih na svetu. Istina, da. I mislim da bi to bilo zanimljivo. Mene to tako sam se ja i prijavio na posao u radio televiziji Vojvodine, ali ja sam hteo na radio da idem.
Onda kad su vidjeli da sam prelep, onda su rekli, ne može, moraš. Pa dobro, od Bajnsa i od Škorića si lepši, nije to baš neka bog zna kakva konkurencija, ali definitivno jesi. Što se tiče Bajnsa i Škorića, ja želim sad ovom prilikom javno da pozovem našeg mog imenjaka Nikolu Škorića, da i on uskoro bude gost u Nikola Radin podcastu. Dimitrije Banjac je već bio na moju veliku sreću i nadam se da će ponovo doći. Vi ste jedan divan tim, ne biste inače opstali svih ovih 10 godina. Vaš rad u državnom poslu je meni toliko prirastao za srce, tolike silne noći sam gledao vaše epizode, rekao sam to i Dimitriju kada je bio gost u podcastu, i onda sam razmišljao malo o državnom poslu kao formi, kao prosto jednom umetničkom delu koje ima dva najznačajnija aspekta za jedno umetničko delo, a to je zapravo aktuelnost i univerzalnost. Znači, s jedne strane ste aktuelni, a s druge strane ste univerzalni i samim tim je to već genijalno. Pa da, mi se uvek trudimo da se bavimo tim mentalitetom. I to je uvek univerzalno. Znači, nama je to, pa inače mi je to najzanimljivije. Znači, naš mentalitet je toliko... zanimljiv. Jel da? Da, zovimo ga neobičan. Neobičan je zanimljiv. Da, da je to jedan neiscrpan, razumeš, neiscrpna vodenica i neiscrpna reka, ono, ludila koje ti možeš da obrađuješ do kraja života. I meni se to, ne znam, ono, kad sam čitao Radoja Domanovića, naprijed, volim sad da ga, imaju dobre radiodrame, pa volim to dok vozim, pa onda kao skinem radiodramu. Znaš, on nikad ne govori imena, nikad nije on, ali ti sve je jasno i možda ga pustiš za 150 godina, za 500 godina, svima je jasno o čemu on priča. Da. Jer se taj deo naš ne menja, može sutra da li je bio Aga ili je bio knez ili je bio neki njegov tamo sreski pandur, ili to je to. I, mislim, meni je to onda zanimljivo, mi se oslanjamo na te stvari, jel da, koje su neiscrpne. I s druge strane, naravno, ono, život u Srbiji je prepun aktuelnosti i, znači, ovih svakodnevnih ludila. Ljudi znaju da vi to pišete zajedno, da te ideje dolaze nekako i od jednog, i od drugog, i od trećeg. Pa da, ali samo da kažem, sa nama piše i Mladen Urdarević, znači, od samog starta. Da, priključio vam se, moram to da kažem, Miloš Milaković, koji je isto bio gost u ovom podcastu, koji je sjajan jedan lik. On je divan dečko, naravno. Miloš je, znači, u tom kreativnom procesu, je li tako s vama? I on je mlađe, znači, mi sada, nas petorica... bukvalno radimo sve te scenarije i ne znam, to je to, svako nosi neko svoje ludilo, neki svoj deo priče i tako da to kad se sklopi stvarno bude... Primećujem da ste veoma popularni. Juče smo se sreli slučajno na festivalu mentalnog zdravlja, gde ste vi u dobrotvorne svrhe otišli da odigrate jednu malu predstavu za ljude kojima je pomoć preko potrebna, za ometene u razvoju. Bilo mi je divno da vas tamo vidim i bilo mi je divno da vidim sa kojim oduševljenjem su oni prihvatili vas trojicu i kako su svi želeli sa vama da se slikaju. I generalno, kad te sretnem negde po gradu, uvek ti ljudi prilaze. Znači, napravili ste jednu priču koja je, kako se nosiš s tim? Koliko ti to prija, koliko ti nekad ne prija? Znaš šta, ja sam to prihvatio samo. Znači, nema šta tu da mi ne prija. Pod jedan, nije to ništa teško da staneš ako te neko lepo zamoli, kao što su juče, što si rekao, ljudi bili izuzetno ljubazni, svi, i bili su ovi klinci koji, moram pohvalim, oduševio sam se iz medicinske škole, ona deca. Da. Znači, to sve kulturno vaspitano, a i naša je publika takva. Naši su ljudi, ja to stalno ponavljam, nama kad priđu ljudi, u 99,9% su kulturni, fini, dobar dan, izvinjavam se, da li bi mogao, gleda tata, gleda deda, gledam ja, mama, znači uvek je to nešto fino i to, šta ja mislim, ne vidim šta tu ima da mi ne prija. Da. Mogu da odvojim toliko, nije mi problem ni da ustanem sa ručka, da se uslikam, šta možeš misliti, ako to nekom neko znači, evo juče sam sedeo na klupi kod Norka i jedem sa klincima Indeks, onako, znaš, sa nekog zidića, ono, i prošao je lik jednom bajsom i vidim nešto je snimio i vratio se, znaš. I sad ja sam u onom položaju da se ne isflekam od Indeksa, jel da, kako se već on jede na tradicionalno novosadski način, čudno.
Ovaj, moraš da imaš taj raskorak i sve to, jel si gotovo, ono. I stavio lik i pitao kao, ej, ja sam iz Trogira, sad tu se voza bajsom i kao, gledam, znaš, da li si ti, da, državni posao, mogu da se slikam. Mislim, naravno, čovječ, odložiš indeks da ki iscuri na dete i ti ustaneš i uslikaš se. Mislim, nije to nešto teško, čovjek sad mogu misliti iz Trogira, prošao, vidjeti, kad će on sad sljedeći put? Da, meni je pre neko veče, meni je pre neko veče na onom noćnom bazaru novosadskom koji se dešava svakog prvog petka u mesecu, kad sam ulazio u WC i već ga vadim i prilazi mi tip, razumeš, i ono kao, brate, ali vidim da ima hrvatski dijalekt i da govori u stvari hrvatskim jezikom, i on meni kaže, pa znaš dete, ja gledam, ja rekao, gde? Kaže, brate, u Milwaukee-u. Reko, vraćam ga nazad, perem ruke da se upoznamo, yes. Naravno da je to, da su to divne stvari. Mislim da zapravo, mislim da je zapravo suština života. Sad živimo u jednom vremenu koje je onako dosta turobno, malo pa neki novi rat, pa ne znamo šta će biti sutra. Ja imam neku jednu životnu filozofiju da šta god ti se dešava, možeš da posmatraš na dva načina. Žanrovski. Ili kao tragediju, ili kao komediju. Ja generalno najviše volim da posmatram svoj život kao rom-com ili romantičnu komediju, je li tako? Evo, tu je Jagoda, ona je deo sad te rom-coma, tog mog rom-coma. Tu je naš Majlo. Mislim da ljudi kao što si ti i kao što su Dimitrije i Nikola, da zapravo pomažete taj pravac razmišljanja, da u ovim verovatno teškim vremenima za mnoge ljude dajete tu neku dozu, kako vi to zovete, dnevna doza državnog posla, na neki način, da. Koja je da malo shvatimo sve što se dešava na jedan komičan način. Ne, jeste, meni najbolji, znači, kompliment koji sam dobio ikada, znači, prišao mi je neki ćale, onako, tu naše godine malo stariji, i rekao mi kao, gledamo svi porodično, kao državni posao, ali kao, hvala vam, kao dugo nismo kao sedeli zajedno da nešto gledamo. Znaš, ovaj zapali u sobu, gleda YouTube, ćerka ne znam gde, žena, znaš, jedeš sam pred televizorom, znaš kako se... A kaže, sad smo napravili to da kao nedeljom sednemo, kao pustimo pet komada i znači pogledamo, zajedno se smejemo, ručamo i kao to je to. I to mi je stvarno divno, znači, da, ne znam, nadam se da uveselimo ljude to, znaš, jednom dnevno. Eto, puno puta smo razmišljali, znači, da li je to jednom dnevno sada više i previše, ali nije. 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 Neka, mislim, jeste... Forma je sjajna, tih 10 minuta su to. Sjajni. I pa za crteni televiziju... film u 7:05. Tačno. To je to. I za televiziju, i za YouTube, apsolutno genijalno. Znači, što tu... mi kad smo napravili, u stvari, mislim da je dobar deo našeg uspeha taj format, kad smo ga mi napravili, ništa nije bilo tog formata i bilo je jako čudno, jer nikad nije niko mogao to, kao, šta sad, kao, šta ću ja sad sa emisijom od 7 minuta, kao, svi razmišljaju ovde na medijima, znaš, set reklama, blok reklama u sredini, napred, nazad, i ti kad neko kažeš, ja imam nešto od 7 minuta, kao, daj, matori, kao, znaš, šta je 7 minuta, 4 reklame, aj zdravo. Znaš, neće to niko da ovaj... Tačno. Ali, ajde, imali smo tu sreću da smo tad bili na RTV-u, kao i što i sad se emitujemo na RTV-u, da oni nisu razmišljali toliko toliko kešu, toliko tome, i stvarno je tu bilo pušteno, niko nije zadavao nikakve limite, sad to mora bude gledanost od prvog dana, pa da ti mere tamo, nije dovoljno, dovoljno je, treba duže, treba kraće. Tako da, u stvari, te neke slobodne ruke koje smo tad imali su mnogo, mnogo, mnogo nama značile. Da. Jednostavno je to kao krenulo i onda su ljudi shvatili može i to. Da. RTV nije razmišljao mnogo o kešu, ali Nikola Radin razmišlja o kešu. Tako da moram da spomenem... Došli smo do tog dela. Moramo da spomenem Kregatin, fenomenalan produkt za sve vas koji se bavite sportom. Poklonit ću Dekiju 1. To je zapravo jedna poboljšana vrsta kreatina koji se koristi, ono, znaš, za sportiste, bodybuilding i tako dalje. Naš je produkt zaista fenomenalan, dobijete 60 tih kesica. Koga više o tome zanima, u opisu profila imate kao link njihov sajt. I ako upišete kod Radin Ronin, i dalje je Radin Ronin, jer Radin je i Ronin i uvijek će biti Ronin, znači promo kod Radin Ronin dobit ćete 15%. Imam još par sponzora.
To ćemo malo kasnije. Ukoliko želite da se reklamirate u Nikola Radin podcastu, možete me kontaktirati preko Instagrama ili čega god, nikola.radin@gmail, whatever. Pomoći ćete time rad i produkciju ovog podcasta. Ja se vraćam mom gostu, Dejanu Ćirjakoviću, tema muzika. Dejan je bio, za one koji ne znaju, i dalje je zapravo jedan sjajan muzičar, svira udaraljke i bubnjeve, završio je akademiju. Ne sviram udaraljke, sviram samo... Nisi ono perkusionista, nego baš si bubnjar. Ne, baš ali si se obrazovao u Budimpešta kod nas i završio akademiju i tako dalje. U Budimpešti sam samo... Imaš bend čudnog imena Trip Cycle. Što to znači na američkom? Ništa. Ništa, je li tako? Ne, ja ne znam ni odakle taj naziv, to je moj dobri drugar Darko smislio. I mi smo jednostavno, nismo puno ni, kao, jel vam dobro zvuči? Dobro zvuči. Pošto si bubnjar, kako ti se dopao onaj genijalni film iz 2014. Whiplash? Dobro, ali jako mi je, dobro, jako mi je to sve gurnuto u crveno i mnogo mi je to tako, kao neki Rocky za muzičare. Da, jeste. Znaš, malo je onako predramatično. Da, ne, način. Dobro, druže, znaš, ok, malo, ovom krvare ruke i pada mu glava, ali on kao... Ali dobili su oni neke silne Oscare za to. Jesu. Da. Te Oscar... godine mi je bio bolji Birdman. Mislim, da. Imao mi, ovo mi nešto bilo kao, jako mi je to, baš mi je Rocky, ono. Da, mada i Oscar je pitanje sad koliko je uopšte Oscar još... Vidiš da je nešto to čudno. Da, to koji je Nobelova nagrada, onako nešto iz... A ne znaš nekad. Ispolitizovano, nemaš pojma da li stvarno. I dosta iznenadi. Da, i tekako iznenadi. U jednom od intervjua, ja sam ih pogledao sve, i kad sam ih sve pogledao, rekao sam, wow, imam šansu da napravim najbolji podcast i najbolji intervju sa Dejanom Ćirjakovićem ikada. E, odlično. I to sam ti rekao pre emisiji, nadam se da idemo u tom pravcu, iako sam se ja malo raspričao. Ali, u jednom od intervjua si rekao da ti je san da sviraš u nekom jazz triju, u nekom zadimljenoj nekoj kafani ili baru. Ja to tačno mogu da zamislim, jer to je isto ono mesto, to su mesta u kojima sam ja isto jako uživao u svom životu. Kako zamišljaš sebe u zadimljenom baru za bubnjevima? Pa neš kako, uvek, ja ne mogu da zamislim sebe bez mog drugara, Darka. Jes malo glupo da, jel da zamišljam Darka, ali, ceo život sviramo zajedno. Ja jednostavno, ne znam, toliko sam naviknut na taj njegov blesav način sviranja i uvek sam zamišljao sviramo on i ja i kontrabas i da to bude ta, ono, ta neka dobra rupa gde masa baš dolazi da uživa i da sluša šta god i da je sve free i da ne moraš da podilaziš i da možeš da peglaš ono što si ti smislio, pošto je naša... Poslušat ćeš naša muzika, takva, ono, da, jel može instrumentalna. Vaša muzika, jel može vaša muzika da se pronađe na YouTube-u i tako dalje, da preporučimo slušalcima? Da, imamo ceo album, je tu jedini album koji smo izdali je na YouTube-u. Mi smo nešto čak imali dosta uspeha, mi smo se pojavili na tom demo festu u Banja Luci, tu smo uzeli i nagradu i dobili smo i snimanje albuma i hvala im za to. Tad smo i snimili album u sve lepo u studijskim uslovima, sve fancy, sve super. I to je sve i čak i super prošlo, mislim, za to što smo mi instrumentalni bend isključivo i trio, pa kad bila nam je, bili smo i kvartet, imali smo i trubu i tako, sve to bilo zanimljivo. Ali tad je, ne znam, u toj komisiji, tu je bio Koja iz discipline, tu je bio Vlatkov Stefanovski, tu je bio Rambo Amadeus. Znači, njima se svima to jako svidelo. Mi smo imali i kasnije kontakte s njima. Mene to jako poguralo. To je sve nas tada i mi smo tada svirali ko ludi. Bili smo pred grupa Asia Dub Foundationu, svirali smo ispred Nouvelle Vague-a. Imali smo koncerte pred 2, 3, 4 hiljade ljudi, što je onako za neki instrumentalni bend iz Novog Sada, jel da... Dosta čudno. Imali smo jako dobre performanse, nikad nismo nastupali samo svirka. Imali smo naše dobre prijatelji koji su bili na ogromnim štulama i to je sve izgledalo jako, jako moćno. Znači, imali smo štule od 3 metra, su ljudi se kretali kroz tu binu. Ja smo shvatili, instrumentalna muzika zahteva, nemaš pevača onog što drži na maršalu nogu i što se, znaš, fali nešto. Ko Boban iz Ritma nereda. Tako je. Moj omiljeni. Tako je. Znači, fali ti nešto, ipak taj frontman tu nešto napada masu, animira, zahvaljuje se, priča teške priče. Mislim,
imaš neku animaciju, peva te tekstove, ostavila me, mi smo pobedili i tako dalje. Ali ovaj, nama, mi kad smo shvatili da to fali, mi smo onda stvarno ono ceo performans uradili. Da. I to je stvarno, vidjet ćeš, imamo taj neki snimak iz Banja Luke, to baš kad smo bili predgrupa, ja mislim, Novel Vagu, to je izgledalo fascinantno, jer su oni bili na nekim kutijama ogromnim i sašili smo, znači, haljine koje idu do poda, tako da se kutije ne vide, i oni su izgledali kao neke bolesno velike lutke, i to je bilo stvarno, stvarno ono impresivno za videti. Da, i avangardno. I avangardno, pa da. Na neki pa mislim, kad već tučeš instrumentalni elektro-džez, nema tu šta sad da bude, ne, osim avangardno. Da, pre emisije smo malo... Jeste, da. Kao mainstream, šta? Pre emisije ovaj, smo porazgovarali malo i o pločama, pošto ja volim da skupljam vinile, da. I imam onako lepu kolekciju, do duše u Beču, i ti si mi rekao da isto ovaj, skupljaš ploče, pa, da imaš gramofon i tako dalje, ali šta je to što najčešće slušaš kad puštaš ploču? Šta je to što nikad ne bi otuđio? Šta je to što bi možda preporučio ljudima da slušaju od muzike? Pa ne znam... Dobio sam od malog Dušana Svilara, pevača. Dobro. Znači, kupio mi je malog, on je, mislim, mali. Sad, nekako uvek je mlađi, 15 godina sigurno, pa mi je mali. Znači, on mi je donao jednom Daft Punk, onaj njihov album koji je bio posvećen svim muzičarima sa kojima su radili, sa onaj Giovanni Giorgio. I rekao mi, molim te, poslušaj kakva ova produkcija. Ja sam tad tek kupio ovaj, taj gramofon novi i stavio sam u njega i to na ozvučenju je zvučalo, znači, i da, mislim, to, na primjer, ne bi dao nikad, to zvuči perfektno, to odmara uši. Na primjer, Jamiroquai, onaj auto, kako se zove, slab sam se imenio, nikad ne pročitam to kako se zove dalje, niti pesma kako se zove. Imam Peppers, naravno, sve. I naravno ne bi otuđio ni jedan, pošto se teško nalaze, ne bi nikad otuđio ni jedan svoj album Primusa i Frog Brigade-a, koji sam uvek donosio negde od napolje, pošto ovde nisam mogao da kupim. Ja sam najveći fan te grupe, mislim, to mi je ono od prvog srednje pa do sada. Da, kao što je Dimitrije, kao što je Dimitrije fan onog njegovog kluba engleskog iz treće, četvrte lige Wimbledona. Sad smo išli. I ček su. Bili smo, jedan od vlasnika. Bili smo sada u Engleskoj, pa smo išli Dimitrija na stadion Wimbledona, tamo su nas primili sa svim počastima. Uh-huh. Pošto to je fenomenalna priča, jer je ovaj taj klub kad je bio u teškom problemu, navijači su se skupili i organizovali, napravili svoj klub. Da, ono kao lovu neku stvari. Tako je, svi koliko tu šta, kako kupe neku deonicu za 300, za 200 funti, otkud znam. Pa to je ono možda kako bi svet i trebao da funkcioniš. Sjajna stvar. Znaš, onako da se svi borimo za to nešto u šta verujemo i da zajedno to nekako guramo na neki način. Pa da, zato ja mislim, zato se meni sviđa ova cela fora sa podcastima. To je jedna ono medijska nezavisnost potpuna. Apsolutno, da. Što je fenomenalno. Ne moraš da čekaš neke urednike, neke sponzore, neke televizijske minute, da te neko šeta, jađu. Ovde ti potpuno si svoj. Tačno. Znaš ko će ti doći, znaš kako ćeš. Tačno. Verovatno je teško, nije toliko Ali dobro svugde je, ne? Sve je teško. Što znaš, treba da bude lako? Mislim, ja, to je, što bi nešto bilo lako? Pa nekome, kad si nekog sreo, kao jako je lako. Šta radiš, je kao to je jako lako. Tačno. Nikad u životu. Znači, ove što kuca, ne znam, u mašinu, do onog što vozi tramvaj i one što podmornicu džira i njemu svima je najteže na svetu. Tačno. Ha, šta? Tačno. Zato je bilo glupo, je tvoj posao jako lako. Da, ali nije, znaš. Pa ne, pa i ovo je samo jedna od stvari kojima se ja bavim, između ostalog i pišem, uskoro je Beogradski sajam knjiga, izlazi moja nova knjiga koja se zove Priča od peska, eto želim to da najavim, znači da predstavim sledećeg sponzora koji se zove jedan mladi autor, zove se Nikola Radin, tako da možete da kupite njegov ovaj posljednji roman po ceni od 1200 dinara, ostalo je još par komada pre sajma knjiga za nekoliko dana, kao što sam rekao. Kratke priče, 18 komada, priča od peska, oslikao ih je jedan divan čovek, moj dragi prijatelj, akademski slikar sa Petrovanske tvrđave, Bojan Kiridžić, tako će to biti onako jedno lepo i veoma ekskluzivno izdanje. Inače, ja i moj drugar Boki, koji mi isto tako kao i tvoji drugari, drugar još iz školskih dana,
A volimo da idemo da planinarimo, a čuo sam da voliš i ti, da ti je pa to ne, neki pa način, onako kao malo neki balans sa načinom života koji inače vodiš, porodica, dante, vamte, da. Umetnost, muzika, pa da, TV. Pa da, mislim, moja porodica... Gde planinariš? Šta? Pa svugde. Mislim, moja porodica najviše ispašta zbog mog planinarenja, ne zato što mene nema, nego zato što sam ih uključio u planinarenje. Opa, nema zezanja. Tako je. Imate tako, ono sve cokule, štapove. Pa da, ne furamo štapove, ali imamo sve GPS-ove i čuda, pošto ja smo... furam štapove. A. Super mi je za ritam, super nisam mi je za spuštanje. Nikad, prvo ti kažem, nisam ni probao. Ja sam puno planinario po Austriji, to mi je super, znaš, pogotovo da, kad se... Austrija top. Top, znači da. Top. Kakva mesta imam koja ću ti preporučiti, a ja bih volio da ti preporučiš slušalcima i gledalcima Nikola Radin podcasta, gde treba planinariti po Srbiji? Po Srbiji, znači, najlepši je po meni Mučanj. Evo, sad da kažem, to je, znači, onako jedna easy šetnja od 2,5 sata, to možete s decom, mogu stariji, mogu mlađi, znači ima lep put, planina je prelepa, nalazi se između Arilja i Ivanjice, jako se lako dolazi do sela Ravna Gora, odakle se kreće. Pobediti mora. Tako je. A, ovaj, nije to ta Ravna Gora, ovo sad je ravno je, šta ćeš. I, ovaj, i to je, na primjer, prelepo. Ja sam se popeo sad, čak ovaj, sa klincima išao sam i zimski uspon. Znači, bilo je fenomenalno. Malo je tu teže, malo treba više vremena. Ali je prelepo. Ne znam, Fruška Gora je strava. I meni je Fruška Gora sasvim dovoljna za neke stvari, da, je tako? To ti si vikendom tu, znači, tap, Stražilovo, tap, da. Znači, gore, znaš dole, ja tu je sve da top. Ima onaj, evo ti jedna rakica. Hvala. Ima onaj jedan šumska bajka, ili kako se zove? Da, tamo dole nešto, da, nisam bio. To je Paragovo, ja mislim. E, jeste, Paragovo. I onda to iza su prelepe staze uz neki potok. I nema nikad puno ljudi, može čovjek baš onako lepo da se išeta. I jako je dobra energija zbog tog potoka koji onako, kao, mislim, mislim, na Fruškoj Gori je svuda savršen. Jeste, ta energija, čovjek može to da poveže. Jeste, samo da prestane ekipa da baca ovaj, gume pored puta i to. Da. I da ostavlja bojler. To je strašno. I da, da, da. To je strašno. Ja ne znam kako čovjek na to da utiče. Ništa meni nije jasno. Evo, sad mi objasnio ovo. Evo, fenomen. Reci mi sad ovo. Sad krenemo naš četvoro, koliko nas sad ovde ima. I svi stavimo onu bombu piva u, jel da, ranac. Ok, hoćemo pijemo pivo, sve je to lepo. Da. Čekaj, ta bomba piva je 2 kile teška, jel da, kad krenemo. Ti odeš gore, popiješ tu bombu, sve je to lepo. I onda, kad ona više nije teška, u njoj ima 30 grama. Ne, ti je ostaviš tu, znači, nije te mrzalo, nosiš 2 kile gore, da, ili 8 kila, ako si ponovno 4. Znači, nego sada kad si samo treba ovo da uradiš, da, i da ubaciš ranac i da je ne osetiš, znači, da sletiš do dole kao ptica, a hteo si kao nešto da budeš u prirodi, kao jako te to zanima, tad te je mrzelo i ostavio si pored onog gareža, ubacio si ih tako i sad to tako ti prođeš, ja prođem s klincima, ja se nerviram, ja se vratim da to pokupim, da, i, ali mi to uništi mi, zato što proklinjem tog lika koji je to uradio, jer mi izuzetno nervira. Da. Nije to sad čak ni neko pametovanje što ja i ti radimo, znaš, nego to jednostavno ono... Ne, nemoj baciti neka, u šumu, je. Da, i to je neka onako, znaš, ljudi zapravo ne treba da misle da kad ih neko ne gleda, da onda smeju da urade bilo šta. Kad te neko ne gleda, treba da pišeš. To je u redu. Da. Znači, nemoj ništa bacati. Da. Da, pogotovo ne nešto se neće razgraditi, ko zna koliko. Da, 300 godina tamo da mi i stoji. I sve je manje i manje zapravo i mesta na toj Fruškoj Gori, da, za planinarenje, jer se naravno grad širi, grade se kuće, čuda Bože. Da, tako je, treba, i tako da, dalje, treba soliter fali. Fali soliter, da. Da, da, i kafić. I tako dalje, i tako dalje. Šta ćeš kad dođe umoreno, da, a nema frape. Da. Ne, to mislim da se to osvešćuje jako brzo. Znaš, da, mi ja malo kasnimo, nadam, u svemu. Znaš, gledao sam onaj, kako se zove onaj, sad mi stao mozak, ima dobar, onaj kao, nešto su, valjda 60. 70. u pitanju, da li su neki momci sa Manhattana, kako se zove, popularna je bila serija, svi su kao nešto namunjeni. Suits, valjda, dalje to. Da. I onda ide kao nešto, on je sa ženom na nekom pikniku i kao sede deca, i to je sad na nekoj planini u Americi, i oni jedu, i samo izvuku ono, što je valjda 60-ih bilo normalno, izvučeš ćebe, spakuješ i
da. Paljba. Znaš, nama je ostalo još to kao da će to neko počistiti, ili da to kao šta može misliti. Da. A u stvari je jako lako i čovjek... Ne, znaš, jako. Ako si planinario negde u inostranstvu, vidiš koja je to razlika, razumeš? U jednoj Austriji... Bio sam na Triglavu. Znači, i onda se ja pitam, razumeš, pa nisu ti Austrijanci bolji ljudi od nas? Ma ne, ma kakvi ne. Razumeš? Samo malo kako da se obrati pažnje. Mogu, a mi ne možemo, razumeš? Pa sad... to je neki patriotizam i na neki način koji može s time da se pokaže. Ne, to je patriotizam. To je pravi patriotizam. To je pravi. Znači, ali ima sve više, ova nova generacija koja dolazi su mnogo pametnije od nas, u drugom su fazonu. Apsolutno. Ne, top su, razumiješ? Vidio sam tvog sina, juče ima fenomenalnu frizuru. Da, da. Ima isto ovako repić ko ja. Da, da, on ga kakav drži gore. Kralj, da sam urao. Lepi ko lutka. Da, da. Kao lutka. I on je bio juče na toj komunitari. Pa vidio sam ga, juče sam ga tamo i vidio. Da, da, da. I mislim, radio sam sa momcima koji rade tu neke ture, divni su momci, radili smo neke par nekih akcija koje se zovu Hajka na đubre i stvarno tu treba skupiti neke pare koje smo uspevali nekako da skupimo i kad se skupe te pare da samo organizuješ neki bus, mi veruješ da se tu javi preko 100 mladih ljudi da dođe, da se obezbede samo rukavice i onaj štab sa ona koplje da mogu da nabodu. Ti ne možeš da veruješ šta smo jednom smo neka tri tamića izvukli čuda iz šume, i to pored ono šetačkih staza. Mm-hmm. I to uraditi 5-6 puta, znaš, da neko uđe da bude mecena toga, mm-hmm, ko lepo zarađuje, ko može, mm-hmm, to nisu nikakve ozbiljne pare u pitanju. Mm-hmm. I to stvarno bude fenomenalno. Da. I ljudi to rade, znaš, posto sam napravio neki veganski kotlić, i jede se, i bude strava, razumeš, svi se i provedu, i to... i skupe Boga oca tog đubreta i bude stvarno fenomenalno. Da. Tako ja ću vas, i to ove godine. Pre nego što pređem na sljedeće pitanje, ja ću vas upoznati samo sa još jednom firmom koja pomaže naš rad. Oni se zovu Dry Decoration i oni suše ovo voće. Vidi kako ovo fenomenalno izgleda. To su ogromne mašine koje dehidriraju voće. Ovo voće može da se gricka, onako kao čips, jako je zdravo. A može, evo poklonit ću ti, sad hoćeš ananas ili limun ili jabuku. Evo ti ananas. Hvala. Znači Dry Decoration, možete ih naći na Instagramu, možete ih kontaktirati, dry_decoration na Instagramu i raspitati se o njihovim produktima ili saradnji. Momci su zaista fenomenalni i rade jednu lepu, lepu stvar. Dejane, kad je neko kao ti, imaš 44 godine, je li tako? Pet. Da. Pet, a? 44, sad ću petu. Sad ćeš, ulaziš, zagrbio si u petu. Ostvaren si, imaš divnu porodicu, uspešan si u ovome čime se baviš. Yes, imaš dugogodišnje divne prijatelje s kojima si srećan i radostan, imaš da podeliš i sreću i tugu. Baviš se muzikom na način na koji se baviš, tako da u njoj maksimalno možeš da uživaš. Ja, samo treba da izdvajam više vremena za muziku. Okay, to je. Ali šta dalje? Da li imaš sad ambicije da se šaltaš možda dalje na nešto drugo i tako dalje? Šta su tvoje ambicije? U kom pravcu želiš da se razvijaš? Sada, i kao ličnost, i kao umetnik, i kao šta god? Da, išao sam sada ovde u Beogradu, sam pre 2 godine upisao FMK, to jest završio sam master za kreatora serije i napisao sam pilot epizodu za tu jednu seriju. Sad mi je poenta da pređem malo u veći format, to bih voleo da probam. Znači da napišem isključivo komediju, malo onako dark komediju. Napisao sam, zove se Pleme, i sad mi je, sad želim to da razvijam i želim da probam da to snimim. To jest, jel da, to su skupe stvari, to ne može čovjek sam. Tako da u tom pravcu razmišljam i tako stalno smišljam neki novi format. I pao mi je na pamet jedan format koji, evo, sad ti mi reci dalje, dobro. Ajde. Šta misliš o podcastu gde bi morao sa nekim da se popneš negde? Da stavljaš ljude u neku, razumeš, drugačiju... Evo sad, na primjer, ti i ja odemo na feratu, ne znam, Gornjak, koja je poprilično teška, ti si u formi, ali da tu usput pričamo do gore. Da, zvuči savršeno. Zvuči, da smo u nekim drugim, da ne sedimo, da nije udobno, da je malo ladno, da duva vetar, treba da jedemo, treba ovo. Ali, vrate, mi peglamo našu priču od tačke A do tačke B. Zvuči savršeno. Znaš zbog čega? Zato što se u takvim situacijama među ljudima
stvara se jedan odnos koji je izuzetno prisan, koji je čak i prisniji od ovog ovde kad ti i ja sedimo jedan sprem drugog pa ćemo popiti jednu rakijicu i čašu vode. To sam primetio, išli smo u obilazak katakombi prošli vikend. I kad smo sišli dole, katakombi ovih naših u Petrovskoj tvrđavi... Nikad nisam ušao. Znači, uvek sam zagazio. Ne mogu, jako se plašim. Klaustrofobija. Ne znam, brate, malo uvek smo se uzentali, ali se nekako ta grupa tih ljudi koji se ne poznaju, tako smo se odmah jako lepo zbirižili. Mislim da ti je ideja fenomenalna i mislim da ne treba da se radi samo o planinarenju, nego može, recimo, ja se bavim Wim Hof metodom, on ulazak u led. Razumeš, zamisli podcast... Ideš s nekim u led, druže, pa se spremate, pa dišete. E, ušao sam u taj led, 3 minuta sam bio. Svaka čast, da, tri minute je lepo vreme. Pa da, utrneš. Utrneš, ali si video koliko su misli bitne kada uđeš u led. Čim krene nešto mozak da ti radi, smrzu si se. Kad se fokusiraš... Pa nema ti druge, znači, ili istračavaš, ili se fokusiraš. Tera te jednom neverovatnom brzinom u neku vrstu meditacije i to je meni toliko fascinantno. Ne, probao sam, ja sam odvezao drugara koji je, koji išao to da proba. Dobro. On ima malo problema sa hodom i kad sam ga tu ostavio, ja sam mislio sad, pitao sam me ljudi koliko to traje da odem ja tu, to je bilo negde na Senjaku, rekao, prošetaću se ja taman kao 6 sati. Rekao, šta 6 sati? Rekao, ništa, ostaću i ja. Rekao, ajde vidimo čemu se radi, prvi put sam. Da, nisam imao pojma zašto sam to, znači ja sam jedini došao tako, ajde vidimo. Ono. Da, čak taj šta tvoj je? Podcast bi mogao da se zove nešto na fazon podcast pod pritiskom. Tako je, da bude to. Kako, znaš, dramaturgija, znaš. Ima, ono... ima najfenomenalnija stvar ikada, znači, je ta ferata. Ferata je ono kad moraš da se vezuješ. Znači, ima ovaj, ta... Ja se toga bojim. Tu je, e, vidiš, tu ćeš sa mnom. Ima ferata na Berimu, na Kosovu. Dobro. Kod Zubinog potoga. To je naš prijatelj Dragiša Mijačić, koji je genijalan lik, je to napravio. I mi smo išli tamo da se penjemo. I to je... Mislim, to je to je iskustvo koje ja ne mogu da objasnim. To čovjek dok ne vidi, ono ne može uopšte, to ne može da se prepriča. Te fotke su fenomenalne odande. To je sve fenomenalno. Ta planina je ono toliko luda da to nije normalno. Ali dok se ne oseti to. I sad ti imaš u jednom momentu, ima pređeš prvo neki mostić, dole jedno 400-500 metara, to je viseći most, sad samo ovako malim onim, i to su razdvojene, znači moraš da... to pređeš, prvo tu sam prelazio jedno, ja ne znam kako nisam one sajle počupao, ovako debelo, znači ja sam se toliko stisao da sam mogu to sve da pokidam, ali tamo misliš to si prošao, a sledeće moraš da se podvučaš pod neku stenu i da pređeš na jednoj, znači imaš gore jednu i dole jednu, za ovu gore se vežeš, držiš i prelaziš po tom. Zamisli sada da s nekim razgovaraš dok to radiš. U tome, razumiješ, sad ti i ja idemo. Ja u jednom momentu bi počeo se derem. Šta si najgore uradio u životu, ti bi mi priznao tada. Da. Razumeš, ja kažem, mater, neću doći po tebe, znači šta si uradio, najgore priznaj. O, zamisli kad bi ja morao da priznam šta sam najgore uradio. Onda bi ja pao. Kakvih bi tu pikanterija bilo, majko sveta, majko Jevrosimo. Otkačio bi te samo. Pošto se nalazim u ulici majke Jevrosime, pozvat ćemo nju u pomoć kao za dodatno dakle, pitanje. Da bi tu neka ideja, znaš, da ono pod jedan, ajde to što je zdravlje, što je malo avanturistički, znaš, naravno, kad bi pričao s nekim starijim, išao bi da muči, ne bi ga sad erao, mislim da ne. Naravno, ne. Ali nemoj sad ti drpi neku tu ideju, moraš to brzo da izgledaš. A, nema veze, neka drpi, baš mi briga. Pa je neka drpi. Pa nikad nisi imao problem s tebe, izvolite. Pa izvolite, majko, šta sad, ono, idi, pa ono... Izvolite, drpite. Rekao si da želiš da se baviš pisanjem scenarija. Jeste. Ja sam se jedno vreme edukovao na Njujorškoj filmskoj akademiji. Da, režije produkcija, 97. 98. Stigo sam tamo, završio sam par semestara, ono koliko sam imao para da se time bavim. Kad sam potrošio pare, vratio sam se u Beč. Međutim, tamo sam naučio jednu stvar koji su nas naši fenomenalni profesori naučili, a to je da je pisanje komedije zapravo ubedljivo najteže u pisanju scenarija. Zašto? Zato što jako lako možeš da ispadneš ono kao it didn't work. Znaš? Da. Plus, komedija se bavi ismejavanjem ljudskih mana, kao što znamo, na neki način. Tako da tu može isto da ode. Koliko a pogotovo je to sad na zapadu jako klizavo, da. A pogotovo jako klizavo sad zbog ovog celog, znaš, kao šta je politički korektno. Ja ne znam šta bi tamo sad kad bi trebao da pišem, ja ne znam šta bi radio. Da.
Da, jel te plaši to malo ili imaš već onako konceptualno kakvom vrstom komedije bi želeo se baviš? Kakvu vrstu komedije ti zapravo voliš? Ajde, onako, ako ćemo sad idemo i na domaću komediju i na inostranu. Ma da, pa naravno, pa mislim, mi smo svi tu odrasli uz mućke, uz... Da, savršeno. Pa mora ta neka socijalna komedija. Pa socijala, pa ono kao engleski humor. Pa to, pa to je to. Evo sad smo gledali taj, ne znam, Toast of London, znači... To morate pogledati, to je fenomen. Mislim, to je isto britanska komedija. Ja mislim, ima jako dobrih stvari. Nije samo da one kao, nekad se pravilo dobro, sad je sve bez veze. To mislim i za muziku, i za film, i za serije. Znaš, ipak sve raste, sve ide dalje. Muzika sad kakva postoji, znači, bit će sve bolja i sad je bolja nego što je bila pre, tako da... Mislim da to kad govorimo pre je bilo jako dobra muzika, da je to samo nostalgija što nemamo toliko godina. Da, pa znaš kako... Nije, ti u stvari imaš problem s godinama. Da. Jel se ti setiš... Ja imam žešći problem s godinama. Na što? Ajde. Imam 53 jebe. Pa šta ima veze, bate? Znaš ti koliko je to, čovjek? Znam. Mnogo. Nije, pa šta? A sve brže ide i sve se brže. I šta? Pa dobro, znaš kako ja razmišljam o tome. Ono nekad kontam, ej, super sam sad u formi, pa mogu da idem i kod Miše, Bačulova na treninge tamo sa klincima, kickboks, sve to još uvijek. Ali, znaš ono kad ti onaj rovac kopa po mozgu, da to sve može se promeni vrlo brzo i vrlo lako. Moglo da ti se promeni u 23? Vrlo brzo. Moglo je, ali su šanse bile manje. A, dobro, ne, mislim da to... Znaš, ono matematički. I to jest. Znaš, mislim, pa to mora čovek. Ali vidiš ti kako ovo sad sve blesavo, nema više. Seti se kako izgledao, kad si bio klinac, kako izgledao čovek od 53. Meni izgleda kao da će sad... Pa nije, zato što jeste tako izgleda, zato što imao brkova i drinu u ruci i jeo je burek svaku jutru. Mator, ja znam Čaletove drugare. Čekaj, onako, imam brkove, u ruci, nije baš drina, lucky strike, jedem burek, yes, I love it, pogotovo u kolibi. Niste zaboravite. Da, mislim, nisi me, nažalost, nisi me ubedio, bilo mi jako slatko kad si kod ove Seke Sablić, kad si gostovao kod nje u nekoj... Jo, nisam to pogledao, nisam to uvatio gde je bilo. Dobro je bilo. Pa Seka je kraljica, pa mislim. Ja bi s njom pričao 9 godina. Bilo je bolje nego kod Galeba u svakom slučaju. Pa dobro, sad ne znam. Moram malo da iskejtujem Galeba. Nemoj. Zezam se, slušaj. Ali znaš što mi je bilo najbolje kod Seke Sablić na kraju? Ona je tebi nešto rekla kao svaka čast, a ti si njoj rekao svaka čast što ste me zvali. A to mi je tako bilo dobro. Ne, to je zato što sam bio izgubljen. Ja, znaš, ono, toliko poštujem, pogotovo, eto, nju i njen rad. Znači, da ona mene zbuni kad smo mi tako na ti. Ja sve ne mogu da se otrgnem, ja bih sve nešto rekao. Jo, hvala vam, joj ovo, ali sve zvuče glupo, kao što je na kraju i zvučalo glupo. Nije to zvučalo glupo, to je bilo onako divno nekako meni, barem ljudski. Je, ali treba da vidiš, odvedem, vraćam se sa Korčule, sa mora. Da. I stanemo u Trebinje da jedemo, znaš. I kao Trebinje prelepo, znaš kako je Trebinje, sve super. I tamo stavimo, kupimo škripavac i paradajz, najbolje na svetu. I sedem ja tamo da jedemo, ima neka lepa kafana pod platanom. I u jednom momentu ja, kad ono sedi preko puta mene bodirog, znaš. A meni noge, ja gotov. Sad sedi klinca sa mnom, pita me žena Jovana, ko šta je s tobom? Ništa, kao nomre, kao sve. Ko, pa daj, idi čoveku, pruži ruku, ona se, znaš, sve kao, šta ima već. Znači, čoveče, ja sam kao dete, ja sam 25 minuta gledao prvo ovako u tanjir, znači, smišljao kako bi ja sad prišao jednom Denu Bodiroge koji je toliko sreće meni u životu kao i svi ostali košarkaši, ja sam veliki. Oni su meni kupili pola sreće, razumeš, onih bednih 90-ih, ono, samo si se veselio, to je bilo ono kao... Divac, Đorđević, Danilović. Pa ne, pa mislim, Đorđević dao ono trojku, pa mislim, šta, pa živiš od toga 4 godine, jel? 4 godine pričamo kako je... Pa mi i dan danas puštamo to, kao sedimo, kao pijemo pivo i kao maturi, ajde pustimo kako je Bodiroga ispalio onog Amera na fintu. Pogledamo 70 puta zajedno. Da, a vidiš, i sad su nas opet ovi usrećili, ovi... A, ne, Carević, pa ne... Znaš što je bilo zanimljivo? Kakvi momci. Meni je divni momci. Meni je bio Aleksa Avramović u podcastu. A da, kralj. Možda par meseci pre svetskog prvenstva. I onda sam primetio, znaš, kad je prošlo ovo svetsko prvenstvo,
ljudi su jednom ponovo počeli da gledaju taj podcast, onako pošto se stvorio taj hype oko Alekse, koji je inače jedan divan, divan momak i ja ga ovom prilikom... Kako izginu tamo čovek, kako je si vidio? I sad igra u sjajnoj formi, ne znam koliko pratiš Euroligu i koliko pratiš Partizan, možeš da počneš, stvarno je počeo je sezonu savršeno i... Mislim da onako Željko Obradović pokušava, znaš, tamo da ga spusti malo na zemlju sad, pošto je vidio da se ovaj razleteo. Dobro, Željko. Mislim. Ali Željko tačno zna. Ja ga se plašim kad, ono, kad daš preko televizora se plašim. Ja isto. Ja se plašim da ga zovem u podcast. Ma, ja sam kontro da pitam Aleksu, bi mogu nekako da mi završi žoca, razumeš ovo, ono. Dobro, imaš ali... mač. Ha? Imaš da, mač da ima se odgradiš. Imaš mač, on je onako, baš je, kako bih rekao, na neki način, onako... A car ne opisim, Ma da, on zna. A glupo da pričamo. On, glupo da pričamo, on drži košarku. Ne, i ovaj, teo sam sada ti završim za Bodrogu, smognem ja snage, znaš. Da. I odem ja kao, dobar dan, kao nešto, nešto, jako glupo zvuči, kao dobar dan. I kaže mi Jovana kako to izgleda iz njenog rakusa, kako sedi. Odjednom ustaje čovek i nema kraja, nikada stane da ustaje, znaš. I on ovako ustane i sve, on kao, kako je mama, kao on, meni kaže, pratim sve, znaš, kao znam. Da. Ja bukvalno, posle toga ne znam jednu reč da kažem sledeću. Ja uopšte ne znam šta bi mu rekao. Da. Ja se ovako vraćam unazad kao Kinez, ono. Da. I govorim hvala vam na svemu, hvala vam na svemu, hvala vam na svemu i tako nestanem iz kafane, razumiješ? Da, pred kime... Uopšte ne znam da li sam platio. To mi dan danas kopka. Valjda pred kime bi se isto tako sad izgubio, možda ko pred Bodirogom? Ne znam, može da bude i Anthony Kiedis, što se mene tiče, ili kogod. Pa da, pa dobro. Anthony, naravno. Naravno. I pred Les Claypoolom, jel da, ali njega sam video u Beču. Mi smo bili u Beču, tamo onaj gasometer, da gledamo. Da, da. Tu nam se isto desila fenomenalna stvar, neverovatna, pošto u gasometeru je tu ispred negde je trebao da bude napolju koncert Primusa i pala je kiša, znaš. I morali su da nas naguraju u neki mali prostor i bila je očajna svirka. Bilo je 1000 ljudi gde bi trebalo da je 500, znači nije moglo da se živi. Mi smo ceo život čekali taj Primus koji stalno svira u Americi, nikad ne dolazi u Evropu. Tad su došli i naš četvorica, najveći, to su mi ti drugari iz osnovne koji svi slušamo. Odemo i brate, loš koncert, znači, nic se čulo i vidimo, oni su nervozni muzičari, stalno daj mi ovde, daj mi ovde, ne radi. I naš drugar Nikola, ovde mi kao, ma je, ono kao, ništa, kao ćemo u centar na Kobe, ja reku, neću, idem negde popijem pivo, idem kuće, spavam, znaš, jebeš sve ovo. I on sretne na onim kobasicama, razumeš? Da. Mu stane pored, pa sti koliko je to ludo. Da. Stane mu pored Les Claypool i pita, druže, šta se stavlja u ove kobasice? Kao, i ovo se okrene, kao, mater, ja sam s tvojeg koncerta, kao, pa i kako je bila, kao očaj. I ovo se sjebe kao, pa šta je bilo kao očaj, pa kao, mater, kao ništa. I kaže njemu Les Claypool, pa sad ti to, moje ono najveće. Kaže, pa ništa, dođite sutra u Šopron, kao, sviramo ponovo. Da. I Nikola mu lepo kaže, čovječe, mi smo iz Srbije, mi smo sve pare stucali da dođemo ovde tebe da vidimo. Nećemo i frajer nam ostavi, pazi, ostavi, kao pozovao, da, ostavi nam 6 karata za naš četvoricu, 2 da prodamo, da bi imali za pivo i za zezanje i 4 za ulaz. Wow. Da, i na koncertu koji je bio pun, i ludilo koji je bio pravi Primusov koncert, u jednom momentu kaže, nadam se da su došli oni momci kao iz Srbije, kao i nastavio da svira. A ti ono ko klinac se zelo. Ne, maturi, ma ne, pa ja sam, ma ne, maturi. Ti si konto maturi, nema dalje, da to je. Uspeo sam u životu. Ne, ne. Iz tog razloga poklonit ću i tebi ovu moju knjigu o Vuku i čoveku. E, napisao sam ti posveticu. Znači, ljudi, ako želite da pomognete rad Nikola Radin podcasta, kupite kregatin, kupite ove divne stvarčice, dry decoration, imamo i Patreon, Nikola Radin podcast, a i ne morate, u krajnjoj liniji dovoljno je samo da subscribe-ujete, opalite like, napišete neki komentar, to nam već... više nego dovoljno znači, a ne morate ni to u stvari ako vas mrzi. U stvari vi ne morate ništa. I treba samo da budete tu. Viš free zabava. Free zabava, treba samo da budete tu i da se radujete. Čovječe, nisam ponad, idem vozom kući, znači, ne, ja, imam treba će mi kofer. Imam, ja, imam kofer. Ne znam šta si još planirao da mi pokloniš. Pa vidi, hoćeš kera. Majlo,
Majlo, dođi sine ovamo. Imam dođi. Kjeve, nemoj, molim. Dođi. Imaš? Nećeš Majlo? A imam ovog, imam Jack Russell-a. Znaš, i... A ovo ti je Yorkshire terijer. Znam iz dva terijera u kući. A divan je čovječ. Ma i moje divan, samo što je napor malo. Da, da. Misli. Ej, ajde da pričamo sad o nečemu što me zanima. Sad imamo celu ovu situaciju u svetu koja je onako totalno šašava, još od korone, pa rat Ukrajina, pa sad ovo što imamo u Izrael, Palestina i ceo taj faktor. Ne, fale vanzemaljci. Znači, da, majke mi, koliko, ne, to je koliko ti to sve plaši ili koliko to sve utiče na tvoj život ili da li uspevaš nekako da osokoliš samog sebe u ovom ludilu da. Koje nam se manifestuje u medijima? Kako gledaš na sve to? Je li ti teško? Je li ti, jel... Pa jeste, znaš, pa ne, teško mi, ne mogu, jako me, znači, užasno mi je to kad vidim, jako mi je teško što tu tako pati neka ono normalna ekipa, obični ljudi. Mislim, sve to prođe na kraju te gluposti. Više ne znam ni oko čega je rat. Sad, da. Evo sad pokušavam da pronađem. Mislim, to su neki koreni hiljadugodišnji, verovatno tamo. Plus ili, interesi, verovatno. I tone interesa. I znaš, ne mogu... toliko mi je to odvratno da kad krenem, čitam, razmislim što sad ja sad kao tražim, kao, šta će kao biti lakše dok ja nađem neki izvor i verovatno neću biti u pravu. Mm-hmm. Znaš, verovatno sad mi možemo se raspravljamo zašto je rat u Ukrajini... Mislim, koji je stvarno tragedija, mislim, to kad je počeo, ja sam mislio, stvarno će to trajati nešto 17 dana, 16, pa to kao nešto, ovaj kao nešto uzu što treba, pa ne treba, pa je njegovo, pa ovi misle da nije, da će se tu nešto, znaš, ali to tako je nešto. I na kraju uvijek izgibe sirotinja. Tako je, ali nešto sad fali, sad ću ti reći, to je Dimitrije mi dobro rekao i stalno razmišljam o tome, nešto fali sad. Šta? Znači, ti kad sedneš i pričaš sad o toj... u bilo kom sad ratu koji se dešava, znači, što mi je odvratno i da pričam. Znači, svi zauzimaju neke strane. To me nervira. Gde je ona hippie ekipa koja kaže, maturi, dajte šansu miru? Znači, ne zanima, sigurno nije ni onaj tamo Rus iz, ne znam, ono, iz Moskve, niti Ukrajinec, neki od bilo gde, znači, nisu u fazonu da se peglaju. Znači, sigurno, razumeš? Apsolutno. I te klince neko pokupio, rekao, ajmo, absolutno. I ove klince neko pokupio, rekao, ajmo. I sad ješ kao, ej, to je zbog toga, ali ovi su pravo. Maturi, gde je ova ekipa koja kaže, aj samo da stane? Da, znači, aj nema ništa. Uvijek moraš da zauzmeš kao neku stranu. Kao nešto ti... Ali mislim da nas u tom pravcu, i ganjaju. Znaš, ono, imao si i za vreme korone, imao si kao daj da se mrze vakseri i antivakseri. Tu ti, ali nema više stanima. Sad, daj da se mrze ovi što su za Ukrajinu, pa ovi sa Rusiju. Ajde da se mrze ovi koji su za Palestinu, ovi koji su za Izrael. Sad to ti kažem, više to i neću da proučavam. Znaš, ja ako sad krenem nazad, pa kao, kad je Ukrajina, bilo šta, pa je ono Rusija to, pa se desilo, pa se desilo. I sad ti tu ideš i opet je to taj krug mržnje koji nikako se zatvori. Meša Selimović je, znači, najbolju stvar rekao u romanu Tvrđava, to je početak sam, znači, ja to kad sam pročitao, to je meni sve objasnilo. Znači, ne treba više da se veliča nikakva pobeda, ni da se, ono, plače ni nad kakvim porazom i ovom. Treba već jednom da se prestane taj krug. Znači, taj krug mora stane. Ne svake godine, hej, mi smo tamo razbili lopetam Bugare. Pa Bugari, tad su nas Srbi ono, pobili, ili kogod, mislim, tačno. Šta god. To mora jedno da stane. Znači, moraju ove nove generacije da uđu bre čiste više, ono, znaš, ali oni će biti čisti, oni imaju internet, oni putuju. Znači, upoznali su i Hrvata, i Albanca, i Mađara, i Bugara, i Crnogorca. Ne može više njih niko da levati, kao ovi su ovakvi, ovi su... Mislim, ko može da kaže za nekog drugog da su loši, šta, kako? Gde je tu zapravo logika? Da, kako sad neko, samo ono 5 kilometara dalje, znaš, ali to ti je fora ko u Novom Sadu, znaš, ono, znaš kakvi su detalinarci. Ti uvek možeš napraviti podel. Uvek, da, bukvalno ulica na ulicu. Ali čekaj, seti se, jebate, kad smo bili klinci, znaš, ono, peglo se liman detelinara, satelit, znaš, sve... Peglali smo se na limanu jedno dvorište protiv drugog. Tako je. Znači, sve su, tu ne, mislim, aj sad, to je sve kao, prema, nije uvek ni bilo benigno. Mislim da taj ceo, zato ne mogu to ni da gledam ni da pratim, znači to samo mora nekako da bude više, znaš, hoće budem ta ekipa koja je za ono... Za pis. Za pis, maturi. Šta misliš, ko je kriv Izrael, Palestina? Ne mislim ništa. Ne mislim. Pošto kako ja mogu to da znam? Bravo. Duže, mislim, pa sve da živim tamo, ne znam. Ja sad da sednem sa Izraelcem, on će ti ispričati, ovo sednem sa Palestincem, će reći, maturi, ono, ugnjetavaju nas 500 godina, ugnjetavaju nas 5000 godina, 3 miliona godina. To je kraj, to nema kraja.
Znaš zašto ja mislim da taj pokret za mir ne postoji? Zato što je levica danas potpuno izvitoperena na neki način. Ona je izgubila neki svoj primarni pravac i mislim da je to onako orkestruirano neke strane koja je tome odgovarala. Ti kad danas posmetraš, kad za nekog kažeš da je levičar, to je onda ono, znaš, kao, aha, da li je on kao u saglasnosti sa transrodnim osobama, LGBT-em i tako dalje, i nemam pojma da li je kao za, da se ono lepi ali na ulicu. Ali ne razumem ni tu pa. Ali, tačno, ali to nije primarna funkcija levice. Levica je bila uvek, aha, ajde da se smanje socijalne razlike, ajde da znaš onako taj rad ljudski se vrednuje na jedan humoran i etički način, znaš. E sad, kad ti izvitoperiš te sve, pravce, ja. Znaš, onda više čovjek ne zna u što da veruje. Pa da, a čekaj da pitanje, da li ja mogu biti, na primjer, desničar, ono, jak desničar, a da sam, na primjer, da podržavam LGBT populaciju? Pa znaš kako, sad se to sve toliko ispomeralo... Pa to ti kada, sve nešto kao ograničiti. Nemaš pojma, razumeš. Mislim, ja koji sam ono sebe smatrao za levičara, to sigurno više nisam u ovim okolnostima. A, dobro, razumeš? Da. Ne mogu sebe da nazovem ni desničarom, zato što volim sve ljude. Pa znaš, naravno. Pa onda se pitam, gde sam ja? Onda, ko sam ja u ovim političkim podelama? Plus, na sve to imaš svakojake teorije, koje neke čak te takozvane teorije zavere, neke čak zvuče onako i vrlo smisleno, da tako kažem. Zato, ja imam moje dve omiljene, sad ću ti kažem odmah koje su. Ja recimo ne mislim da su se Amerikanci 1969. iskrcali na mesec, dobro. Ne izgleda mi to realno, i ne mislim da su Egipćani sa onim njihovim bakarnim noževima napravili 4000 godina napravili piramidu. Dobro, sve ko... Te dve, za mene to nisu teorije zavere, za mene su to, ono, ljudi, molim vas, ubedite me u suprotno. Sve ko? I ja ne nalazim odgovor. Imaš ti neku tako nešto? E, ima nova koju sam se jako smenio, tamo je jako zanimljiva, da je Michelle Obama muško. Znači, umirao sam od smega. Pa imaju one slike gde se ona kao čačka. Tako, ona kao nešto džuska, pa ja snimaju kao, pa se mislim. Pa jako ima neki nešto. Landare, pišore moment. Pa ne, domatari, jako je, mislim, ali jako je dobro kao cijela ta, pa sad ovo, cijela ta ludilo teorija kreće od toga što su kao provalili da nema nigde njene slike kad je bila trudna. I sad masa kao traži, kao gde je Michelle Obama trudna, ništa ne izađe. Čekaj, na ovom internetu gde izađe da upišem svoju ženu da je bila trudna, možda negde ima. Znaš, da. I sad tu naša ekipa kao pum, tum, tum, tum. Da. Ali tu kakvih fotki ima posle. Našli su nekog frajera što liči na Michelle Obamu, pa je on taj kao sa koleđa lig. Da. Koji se zvao Michelle isto. I mislim, ludile. E, na primjer, ta me zabavlja jak. Ta mi je dobra teorija. I... Mislim, meni je to super što ti tražiš te koje te zabavljaju, a ne ove koje te... A ne, ovo je baš zabavno. Mislim, nema druge, mislim. Apsolutno. Vrhunska. Pa većina su na neki način zabavne, zato što prikazuju, po meni, trivialnost uopšte našeg postojanja, istorije, stvari u koje mi verujemo i ne verujemo. Slušao sam jako dobru emisiju na Radio Beogradu 2, to isto volim da furam kad dugo vozim pa nabodem neku onako tvrdu uveče, ono kasno. Da. I tu je pričao neki profesor, sad ne mogu da se setim svega, bilo je pre par godina, neki profesor sa nekog američkog univerziteta, naš lik, koji je rekao kako je nastala uopšte teorija zavere. Mm-hmm. Znači, posle ubistva Kennedy-a, da. Kad su seli, on sad priča da je poznavao ljude koji su sedeli za tim stolom od tih 12 ljudi, ne znam, ima nešto tačno koliko je, koji su rekli sad kao kako sad sve ovo opravdati, on kaže, taj profesor kaže, ja ne znam šta se desilo i kako. I tada su shvatili kao da je najbolje da pustiš, na primjer, prvo 10 priča koje zvuče realno. Da. Znači, i onda kad zatrpaš, ti sa gomilom informacija, jedna je samo ta istinita, koje u toj gomili zvuči... Bravo. Glupavo. Bravo. I šta god ti kažeš, e, ubio ga je, ne znam već ko, ili ne la la, oni kažu, ma, to je teorija zavere. I ti odmah ispadneš budala, jer sama teorija zavere nekako govori da, viš, teorija zavere. Već zvuče kao, a si naj. Da. To ti je kao ono, fora, kako se odjednom sad pojavio pokret ravnozemljaša. Da. Posto masovan, razumeš. Kako se to odjednom? Pokret. Vrhunski pokret. A to je Ravna Gora. Da, taj pokret samo su se sakrili. To ti u stvari to je u stvari vrhunski pokret da kad te neko pita, aha, kaže ti ne veruješ da su Egipćani pravili piramide? Mhm.
pa jesi ti, kaže, ravnozemljaš? Razumeš, tako nekako je. potire tako jedno je. Drugo. Jednom sam vozio do kraja i stao. Da. Matori, kao ajmo nazad. Da, znači u ovom nekom modernom svetu gde se sad sve ubrzalo kroz internet, kroz svašta nešto i kroz cela dešavanja, mi zapravo gubimo potpuno kontakt sa istinom, a što je najveći fazon, verovatno ga nismo ni imali. Pa, verovatno. Znaš, jer gledaj, mi sad imamo, znaš, u svetu, znaš, imaš kao ono Epstein's Island, pa to, pa su radili da. Ovo, pa su radili ono, a nemam pojma, pre 50 godina mi smo mislili da su predsednici ono, kao hollywoodski glumci do jaja, razumeš? Pa ko zna kakve su oni bahanalije? Kakve su oni bahanalije radili? Jedino se posle saznalo za Čaušeskua, kad su krenuli da ga sruše. A za Benjamina Franklina? Nemam pojma koja je to priča. Našli su neku crkvu. Pa neku crkvu su našli, sad sam gledao na onom plavom historiju, što je još normalan. Znaš da ima onaj žuti historij zlatni, što samo one aukcije furaju lažne. Da, furaju aukcije kao, i furaju. Kao, jao, čašica od Tesle, kao... I odmah ima jedan što baš se bavi čašicama od Tesle, kao... Pa ovo je kao 70 miliona eura, kao, ah, yes. Ovaj plavi je još održao dostojanstvo. Da. I tu sam gledao, znači, našli su neku crkvu... negde, bila je tako nešto urušena, a u stvari nisu našli crkvu, našli su te katakombe ispod, gde su bili neki dungeoni, ono, na sve strane, i gde su bili neki natpisi, vamo tamo, šta se, gde, u kom radilo, i sad su to neke najbolesnije gluposti, gde su dovodili tako, bla, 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 da sada ne širimo, šta se dešavalo u tim ludilima, i onda su negde našli i od Benjamina Franklina neki njegov zapis, i shvatili da neka pisma koja su imali inače, koje on slao nekom prijatelju gde govorio, ovde je fenomenalno i video sam stvari za koje nisam verovao, što su oni misli da on gleda zvezde, on je video neke druge stvari za koje nije verovao. I doživeo sam neverovatna iskustva, misleći da je bio u muzeju, ne. Znači, gospodin se zabavljao dole. I završio na novčanici. Jaj, od nekoliko Doloresa, zajedno sa svim onim ostalim simbolima čudnog sadržaja. Da. Čudnog sadržaja. Šta? Pretpostavljam da si ti neko ko je i lokal patriota s time što voliš Novi Sad, ali pretpostavljam da voliš naravno i ovu našu zemlju i naš narod. Šta želiš ovoj našoj zemlji, šta želiš našem gradu, na kraju krajeva sad u celom ovom ludom svetu, šta misliš gde bi mi trebali sad ono da, kažem, na čemu bi trebali da radimo znači, kao narod? Treba da pustimo Janis Joplin, znači samo u hipi da se prebacimo svi. Da. Majke mi, to je jedini način. Da. Da. Znači, samo heroin, da oni... ne, što da. Je bio tada. Jel vidiš da... Jel vidiš... Taj deo da se odbaci. Da, heroin nećemo. Nego samo da masa se opusti. Imao sam neki problem, prvi put u životu sam imao kao neki na netu, kao nešto. Bila je glupa neka stvar i netačna. I neko je napisao neki komentar kako lalala, nešto sam ja nisam uradio u stvari, što sam kao trebao. I onda sam vidio da je ono 300 ljudi ispod napisalo neki hejt, ono, nenormalni, razumeš? Koji ono, kao kontaš da nisi zaslužio, pošto se trudiš da, jel da, budeš svugde, da radiš svašta, da, znaš, ono. I onda vidiš koliko ljudi na neku neproverenu stvar, mogu misliti na nešto ozbiljnije, reaguju nenormalno. Ljudi su pisali, znači, znao sam da je đubre. Onda sledeća neka žena piše... Kad ga vidim na pijaci, nosom, jako mislim da je pesnikinja, nosom para, slušaj sad ovu stilsku figuru, nosom para oblake, zemlju ne dodiruje. Usu. Reko, mater, jala, ovo zve, kao ja idem na pijaci, jako zajeban. Da, kao... E, ali najbolji komentar je neke žene, verovatno tamo je neki Beč, Švajcarska, koji ovako stoji ispred... Čekaj, pa zar nije Beč u Njemačku? Stoji ispred Rolexove radnje i drži ovako ruku na kojoj je Rolex, jel da, verovatno, i odmah se slik, to je profilna slika, mislim. Dobro. I piše ispod u komentaru, i mene je zajebo. Čekaj, ja sam hteo, ali glupo je, aj neću. Ja sam hteo da odem na profil i gospođa pitam, čekaj, kako, kada, kada, gospođa sa Rolexom iz Švajcarske, kad sam ja i u kojoj poziciji bio vas da zajebam, kako sam ja... Šta smo radili, kad smo mi, znaš, da. Ali komentari i mene je zajebao. Da. I ispod, naravno, neko kaže, pa znao sam.
Znaš, pa znam. Da, da, da. Pa ne, da. Taj hejt kod nas, se sjećate Ninja Kornjače, onog filma, to je mislim drugi, ne Ninja Kornjače, počeo, Ghostbustersa. Dobro. Drugi deo Ghostbustersa, kada ispod Njujorka ide ona magma zelena. Dobro. I svi Njujorčani se tuku, znaš da ono, to je neki kao hejt ide ispod. Uh-huh. I oni kasnije tamo nešto idu sa onom, kasnije neki, ja osjećam da je to kod nas sada, znači da ispod cele Srbije ide neka ta magma od koje smo tako besni jevati. Svi su ljuti na sve, svima su svi krivi. Znaš, da li misliš da je... To da je, mora da se da, da li misliš opusti. Da li misliš da je možda jedan od uzroka to što smo postali onako materialistički nastrojeni, da onako samo daj lova, daj meni. Jeste, pa sigurno je to. A ništa nam ne treba, jer to zapravo ništa nam ne donosi pravu sreću. Pa znaš, ništa, ono, ali to ne znaš u tom momentu. Zvuči ti nešto super, da. Zvuči ti super da sad ti kao kupiš novi auto. Pa da, ono, ljudi, daćeš dupe, razumeš. Pa da, ljudi broje tuđe pare, znaš. Ono, gledaš tamo ovaj kao nešto, pa su nesrećni zbog toga. Otkud znam, znaš. Da. Ali za kraj misije, pored svega, za kraj ovog podcasta, pored svega što si ovih tema kojih smo se dotakli, šta sve možda i ne valja u ovom našem svetu u kome živimo, čini mi se da si ipak pun optimizma. Šta ti daje taj optimizam i na koji način bi mogao možda taj optimizam možda u jednoj maloj dozi prebaciš na slušalce i gledalce ovog podcasta, jer ja zapravo želim da razgovori sa mojim gostima uvek odišu dozom optimizma, jer dosta je mračenja. Dosta je plašenja ljudi. Ne imamo mainstream medije za to. Mainstream mediji funkcionišu po principu da te smore, da te uplaše i tako dalje. Tako dalje. Ja ne želim da imam takav medij. Naravno. Šta meni, ja sam, nekad mi kažu da sam prepunen optimizma, možda to kao negde, ali meni to prija. Ja verujem ljudima, jednostavno i bezoslovno. I to je fazon. Znači, to je, znači, ja verujem svakom. Znači, ulaziš u nešto i veruješ. Iako te zajebe, nema veze. Eto. Pa će biti škola ili... Tako, bit će škola. Ne možeš da ulaziš nepoverljiv. Znači, moraš da veruješ. Ja verujem, ja na kraju krajeva verujem da su, kad tako priđeš ljudima, ja verujem da su većina ljudi dobro. Tačno, to ja verujem. I kad im priđeš sa tim stavom da im veruješ, on će da pukne dobro. Čim ti staviš, znaš i sam, čim digneš gard, digne i ovaj drugi. I onda se samo čeka ko će prvi da krene. Znači, ako veruješ, siđeš lepo, ono, bez garda, pričaš, ja mislim da je sve, plus je optimista, da je sve okay. Plus je optimista što se tiče mladih generacija. Nisi oni jedan, su top. Nisi jedan top od onih koji kaže, ja, kakvi su ovi mladi. Ne. Ne. Oni samo su da malo ukinu te narodnjake, to ih ono ubija jebati. Da. To će ih satrati. Zašto? I da skontaju da im skrolovanje... Tako je. Da mora, da to skrolovanje na internetu mora malo da se onako... dovede u neku disciplinu, yes, da bi imalo smisla. Jeste. To i narodnjaci, znači, taj šund, znaš, pa mislim, svi slušamo ovde, znaš, tebi ta muzika je mnogo bitan, ne pričaju im to dovoljno u školi, da je ta muzika toliko ono bitan deo bića, da te ono duše, svega, da te to oplemenjuje, da si sutra bolje čoveka, ono, slušaš, osjetiš to nešto. Znaš, samo poslušaj tekstove, znaš, to je, tekstovi te navode na loše. Znači, ti, ono, to su stalno neke zavisti, to su, znaš, ovi klinci. Dva telefona, pa dva telefona. Da, razumeš, i sad klijent sedi s jednim telefonom, on je odmah nesrećen, ono, isti sekund je. Da, ali ovaj peva kaže, jedan kad je ona, drugi kad je nova. Znaš, odmah sve pogreš. Dobro, to je parodija, ta pesma. Ne, pa super, ne znam ko peva, to je super, parodija super. Na ta ceo fazon. Ne, nego, znaš, taj šund, ono, nekako... podsvesno te ono, znaš, ubija, znaš, uopšte neću ni one kao fore u ukusima se ne raspravlja, po čemu ćemo pričati, razumeš? Ako se u ukusima ne raspravlja. Šta, kao sad ja treba prihvatim da je tamo neki idiot kao, isto je što ja i ti slušamo i mi svi ne znam šta, a kao isto je što on sluša jala brata. Pa nije isto, mater, nije 100% isto. Nije isto i možda samo malo više treba da daju šansu mladi ljudi koji nas gledaju i slušaju nečem drugom, da probaju nešto drugo, da vide da postoji. Pa vidjet će da je super u tome. Vidjet će apsolutno da je super. Vidjet će da je super, da će najzad početi da uživaju, ali tu postoji još jedna stvar, imam od sestre i od brata, od strica i tu od poznanika, znači, decu koje sad imaju tu, moj će sad 14, znači, koji su sad tu krenuli u taj, kao, ono, teenage uzrast. I taj šund je nevjerovatno, sam sebe proizvodi. Zašto? Jer
ti klubavi u koji sad idu ti klinci, puštaju to. I sad klinci kojima se ne sluša, pa kao matur idem, tamo su ovi moji drugari, tamo su devojčice, pa bi on tamo malo i da muva. A brate, kad ode na metal svirku, slabo. Slabo rodilo. Pa to... premda nije. Sad sam bio na Zlofestu. Moram... Znači, metalci su najbolji ljudi na svetu, to odmah da kažemo. To su najfiniji, najfinija masa. Znači, ti klinci, svi, bili smo Nikola i ja, svi su prišli, dobar dan, jel mogu vas slikam, hvala vam puno, sve pričaju, sva deca fina, znači, top. Guraju se tamo, skaču, posle sve kolo. Znači, nema tuče, ne daj Bože, ili neke gluposti, ispada, ništa. Svi, pazi, na svirci, na koje, ono, 500 ljudi, izađu napolje da bi pušili. Znači, ne, nije ono kao iza leđa što, znači, u našoj... Moram ti ispričam, apropo toga. U decembru prošle godine bio sam u Domu kulture na svirci Ritma nereda, koji obožavam i Boban mi je uradio nekoliko tetovaža. I to je onako relativno mali klub, znaš, i sam. I sad ja došao tamo s 53 godine i bila neka moja tadašnja devojka sa mnom. I mene je toliko pukla ta muzika... da sam se ja posle 5 minuta, druže, skino god do pojasa i ušao u šutku. E, šta se dešava u šutki? Dešava šutka se... friendly. Jesi provalio? Znači, mi se guramo, ali pazimo jedan na drugog. Ovo čim padne svi gore. Tačno. Ja to poredim, znači, sa sparingom na treninzima borilačkih sportova. Jeste. I tu se rađa ljubav, jer vi zapravo možete da povredite jedan drugog, ali u stvari se pazite. I to je isto i ono što će se desiti u tvom podcastu, koji će se zvati Pod pritiskom. Može. I sve to što se, i sve to što se dešava, zapravo, ljudi samo treba malo da se otvore za neke nove stvari i sve će krenuti. Ne, ja sam siguran da bi, ono, evo, da su klinci, pogotovo upoznao sam i muzičare tamo iz ovaj Mad Factory-a, na primer, vrhunski bend iz Vranja, top su klinci. Kasnije smo se slikali, poklonili su mi majicu. I, znaš šta, znači, on pametni momci, super, podjedan ti za metal moraš da si dobar muzičar. Nema tu kao, znam onako da sviram. Nije rumba ko na svadbi, što sad slušaju. Ča, ča, ča. Da, tum, tra, da, tum. Znaš, pa iz War Engine-a naši novosađeni, divni momci, razumeš? I onda, ja sam siguran da i ova ekipa što tamo se šabaniše po tim klubovima bez veze, da su došli na taj festival da bi se proveli tope. Pa, samo da se opuste, da nisu fajteri zategnuti, da nije, znaš... A nema toga, pa kome je do toga? A više, valjda nije niko. Nije nikome više do toga, sve manje i manje. Da. Dragi moji, bio je Nikola Radin podcast sa dobrim duhom Novog Sada, Dejanom Ćirjakovićem. Dejane, hvala ti puno što smo se našli u Beogradu, a sad mi ono ko pravi novosađani... Ja sve nosim. Da, sve ponesi, slobno. Sad mi ko pravi novosađani, ono ko vatamo ovaj voz. Vatamo Sokola u 9. Tako je. I idemo nazad svojim kućicama. Hvala vam ljudi što pratite Nikola Radin podcast. Hvala ti, Dejane, još jednom. Hvala tebi, Vojne. Bilo mi je iza kamera, naš divni Vojin, koji je tu i DJ i sve. Hvala svima i nastavite pratite Nikola Radin podcast jednom nedeljno. Bam!